Jovana, i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam jedan neplanirani haul iz Lilija i DM-a. Mislila sam da neću kupovati do kraja godine, ali par stvari mi je trebalo, tako da sam otišla i uzela nešto što mi je bilo potrebno, a nešto što mi je bilo potrebno, ali nije se nešto previše hitno. Ali uzela sam dosta stvari svakako za jedan video, tako da eto, možda nisam ispoštovala sebe, ali svakako da nisam kupovala nešto što mi nije u ovom momentu potrebno, tako da eto, bar smatram eto, da nisam eto, džabe trošila pare i nešto bez veze kupovala. Imam manje stvari iz DM-a ovoga puta, uglavnom je to DM ono, većina proizvoda, ali sada sam u Liliju onako dosta češće kupovala u proteklih eto, par dana, pa hoću da vam pokažem. Prvo ću krenuti sa proizvodima iz DM-a, da njih sklonim na stranu. Prvi proizvod je jedna random stvar, totalno štapići za uši. Nebitno ono kakvi su, ovi su Vest 3 kao koton, Vest komada, ne znam koliko su, ispod 100 dinara su bili svakako. Zatim sam uzela jednu novu maskicu, Baleinu Sheet masku, Ultra Sensitive, ovo je maska u maramici, sa 5% pantenola, vidjet ćemo kakva će biti. Ovo je neka nova, čini mi se, nisam je do sada vidjela, bila je tipa 120 dinara kao i većina njihovih maskica. Ništa specijalno, one mene ne budu, ali eto, ostala sam bez ovih maskica, tako da sam uzela sad par komada, ovo je jedna od njih. Zatim sam uzela jedne ove maramice, nisu za mene, ali eto, htjela sam da vam pokažem. Nisam ih do sada koristila, tako da ne znam šta da vam kažem. I uzela sam dve soli za stopala, ja njih koristim eto za stopala, ovo mi je ne znam koja po redu ova kesica, ove uzimam prvi put, ovako mi jako lepo mirišu jer imaju ovdje probušene ove, probušeno je bakovanje kako biste mogli eto da pomirišete. Ovo je neko belo cvijeće sa mirisom vanile i belog cvijeća. Tako da eto uzela sam ove dve, ovo božanstveno miriše, vanila i orhideja. Meni je omiljeno, a ovo ćemo vidjeti. Ovo je tipa bilo 70 i neki dinar, ovo oko 100. Tako da, eto, ovo mi uvek treba i sada sam ostala bez toga. Nisam htjela da uzimam ono klasično pakovanje zeleno sa zelenim čajem što ja uvek kupujem za stopala, nego ovako nešto, eto, mirisno. I posljednji proizvod iz DM-a je, odnosno jesu ove maramice u kutiji. Potrošila sam one moje iz Lidla gdje je bilo identično pakovanje i htjela sam eto ovo još jedno da kupim. One su bile oko 120 dinara, čini mi se 100 komada ima. Tako da eto, vidjet ću kakve su, pa javit ću vam, ovo su neke klasik. Sad ne razumijem toliko ovaj nemački, ali uglavnom vidjet ćemo. Preći ću sada, evo imam jednu stvarčicu koja nije iz Lilija, ali hoću da je spomenem. Ovo je Olea, proizvod za telo, odnosno kupka. Nju sam kupila u Ideji i iskreno ne znam kakva je jer prvi put ću je koristiti sada. Jako lepo miriše, ima onako svakakvih, ali kod ove mi je miris onako najlepši. Čula sam i pozitivne i negativne komentare i ona je 99 dinara, tako da odlučila sam se da je uzmem i da je isprobam jer stvarno eto, ne znam, ono, za 99 dinara pa i da ne valja, ono, potrošit ću je nekako, sve o svemu, da vidim eto u čemu je caka, zašto nekima odgovara, nekima ne. Krećemo sad na Lili. Prvi proizvod iz Lilija jesu ove vatice, odnosno tuferi za skidanje šminke. Ja trenutno koristim neki iz Maxija koji su mi ono ok, ali ništa specijalno. Ovi i ono, ono pakovanje Cotoneve ili Cotoneve, kako god, su mi onako omiljeni. I također Ebelinovi, oni veliki, kao Maxi neki ili kako god. Tako da, eto, sada sam uzela ove, otprilike oko 115 dinara su i odlučila sam se za njih. Zatim uzela sam jedno pakovanje, ovo su neke nove sa aloe verom, ove fresh maramice, ono, u pakovanju. Nisam sigurna koja je cena, oko 100 i neki dinar.
Uglavnom, treba nam sada kada kreće hladnije vreme, tako da sam kupila sada celo pakovanje. Zatim, popadaće mi sve. Zatim, hoću da ofarbam po ovaj, mislim, ja ovdje imam pramenove, ali hoću ovaj da odradim neki ombre, tako nešto, jer mi se prelaz ne sviđa. Možda sada nije toliko primetno. Inače, frizerka mi kaže da je to skroz ok, ali meni se nešto ne sviđa. Tako da sam uzela ovu farbu. Čini mi se da je malo svetlije od ove moje. I hoću da odradim neki ombre, čini mi se. Vidjet ćemo eto, da li ću ombre ili šta ću odraditi. Uglavnom, ova je Faro, ako se tako čita. Mislim da je bila 200 i neki dinar. Stvarno nisam htjela ništa specijalno jer ne planiram cijelu kosu da farbam, već samo kraj. Ne znam da li će ostati ova dužina ili ću ići malo gore još. Ali sve u svemu, neću cijelu kosu farbati. Uglavnom, eto, ovo je moj izbor. 210 dinara čini mi se da ima. Ovo je sa avokadom. Uljem, sa avokadom, uljem i bademovim uljem. Tako da, eto, ovo je neka medium blonde 7. Vidjet ćemo, uglavnom, ne razumijem se nešto u farbe, ali odlučila sam, eto, da uzmem neku malo, eto, čisto da promenim. Zatim, na akciji su bile ove te pečetkice za zube. Ove su mi najnežnije koje sam ja koristila do sada. Pored onih Don't Odent, čini mi se, ili kako se već zovu, one iz DM-a. One su bile tipa oko 150 dinara i stvarno su dobre, one soft verzija. Uglavnom, ove sam dobila od njih jednom prilikom i baš su mi se dopale. Sada su bile, ja mislim, 255 dinara je jedna bila na akciji. Pa sam uzela, eto, meni i mom dragom da kada dođe vreme da promenimo, ove mi baš onako prijaju i za desni i za zube. Uglavnom, ukoliko niste probali, probajte obavezno, jako su dobre četkice, mekane, onako baš, ovaj, baš mi se dopadaju. Tako da, eto, uzela, zgrabila sam prve dve, ono koje to ljubi često i zelenu. Nisam nešto gledala boje, ali dobro. Jedan proizvod koji sam već počela da koristim je Dent a Dent, ovaj, vodica za ispiranje usta nakon pranja. Pola litre ima i mislim da sam je platila oko 150 dinara. Mislim da je ovo neka nova verzija, znam za onu zelenu i plavu, ali ovo je nešto novo. Malo je jače nego ono što sam navikla od njihovih ovih vodica, ali ono, meni je skroz okej, tako da za taj novac je ono sasvim solidna. Jeste da ne može ono da parira, na primjer Listerinu, ali opet cena je onako baš vidljiva, tako da eto, neću joj ništa zameriti. Pala mi je jedna stvarčica. Evo. Tu je i ova maska za kosu od Evelina. Ona je sa bananom za farbanu kosu. Vidjet ću kako je, mislim da je bila cena oko 100 dinara. Sad ne znam da li ima onako neke sličnosti sa onom Garnierovom maskom sa bananom ili sa Velneinom. Vidjet ću, eto, ova je jedna kesica avokado, papaja i banana. Mislim da te tri vrste imaju. Uglavnom, vidjet ću, eto, kako će mi se pokazati. Onako, pakovanje mi se baš svidjelo, pa rekao, hajde da uzmem. Svakako sad koristim jednu, da li glisovu, nisam sigurna, mislim da je glis, ovaj, sa kokosom, ali eto, ova će mi biti pri ruci pa da je isprobam kada budem, eto, u prilici. I uzela sam još dve maskice. Ovo je moja jedna od omiljenih, Barone sa paradajzom. Nisam se onako usuđivala na početku da je probam, baš zbog mirisa, nisam bila sigurna kakav je miris, ali kada sam je otvorila, bukvalno uopšte ne miriše na paradajz, već onako ostavlja jako prijatan miris. Tako da mi se baš dopala, ja je jako volim, 100 dinara u Liliju imate, nisam sigurna sada za DM, ali znam da je sigurno u Liliju imate, ja tamo kupujem ili u apoteci. Uglavnom imate raznih, ja sam probala i sa kolagenom, i sa puževom sluzi, i sa naranđom, i
nisam sigurna šta je još bilo, ali ova mi je onako najbolja i za nju se uvek odlučujem. I uzela sam od Planet Spa kozmetike ovu jednu maskicu, mislim da je ona sa zelenim čajem. Maska u maramici, uglavnom sheet maska je u pitanju, drvo čajevca, kako god. Uglavnom, probat ću je, vidjet ću kakva je, bila na nekoj akciji tipa 170 dinara, pa eto, iskoristila sam priliku i nju da isprobam. Zatim, jedna također onako random stvar, uzela sam jedan Bekutan ove vlažne maramice sa kamilicom su, inače ja kamilicu nešto pretjerano i ne osjetim ovdje. Jako volim miris ovih Bekutan maramica, tako da eto, uglavnom njih uzimam. Nekad onako u Lidlu uzmem one njihove ili u Liliju baš isto njihove koje trenutno koristim, ali eto, ove Bekutan su mi onako broj 1. Zatim sam uzela jedan proizvod što se šminke tiče, to je ovaj Makeup Revolution kao toper neki, tako nešto. Uglavnom jako lep sjaj, ja ga još uvijek nisam isprobala, bukvalno samo sam ono pogledala četkicu, odnosno aplikator kakav je. Pakovanje mi se jako sviđa, ja sam jako dugo željela da imam i da isprobam eto ovaj proizvod. Znam da ima ovakav i da ima onaj providni. Ja providni nisam htjela, već ovaj, jer i pakovanje i sve mi je onako prelepo, onako rose gold, baš mi se dopada. Bio je na akciji u Liliju tipa nekih 450 dinara i rekao moram sad da ga uzmem, tako da sam eto njega uzela i jedva čekam da ga koristim. Vidjet ću da li ću snimati neki make-up sa Makeup Revolution proizvodima ili kako ću iskombinovati. Uglavnom, eto, to je nešto novo. A uz to sam dobila i ovaj neki Golden Rose ruž. Ovako zlatan je, ali prodavačica mi je rekla da kada se nanese da je on onako nekako ostavlja samo sjaj, neki providan je, čini mi se tako nešto. Ja ga nisam isprobala, mislim da i neću, možda ću pokloniti nekome, proslediti, vidjet ću, ali uglavnom neću ga koristiti, nisam ga ni isprobala ništa. Tako da, eto, vidjet ću. Zatim, meni ovako kad je prelazno neko vrijeme, na primjer zima, proljeće ili sad ovako jesen, zima, imam problem sa peruti. I nisam pokušavala ni sa čim da se režim peruti, ali sad ovako kako eto, dani prolaze, sve mi se više pojavljuje, onako iz pranja u pranje. I baš mi smeta, tako da sam otišla u Lili i bukvalno sam razgledala tamo one šampone, tražila koji je za perut, odnosno protiv peruti. Našla sam ovaj od Biomelema, bio je tipa nešto 250 dinara. Uglavnom on ima B vitamin, ekstrakt kvasa, pantenol i još nešto. Sprečava perut kod svih tipova kose. Uzela sam ga jer za sve tipove kose, tako da nadam se da će meni odgovarati, a opet je namenjen tome što sam ja eto tražila kod šampona, odnosno da je protiv peruti. Vidjet ću kakav je, uglavnom 222 ml ima. Uglavnom vidjet ću eto kakav je i pišite mi ukoliko je neko od vas probao ovaj. Baš me zanima da li je pomogao ili ne, ili ću morati neki drugi da tražim. Bio je, čini mi se, jedan od najjeftinijih tamo, ali ne znam zašto sam eto njega uzela. Ono, mogla sam da biram i ne znam, prvi mi je zapao za oko i rekao hajde, njega ću da uzmem. Zatim, još jedan novitet što se Lilija tiče, jesu njihovi sapuni. Ja sam pri kraju onog nekog balejinog sa limunom i džumbirom. I imam još onaj mali jedan od Avona i sada sam uzela ovaj Velnea, on miriše na lubenicu i krastavac. Jako lepo miriše na lubenicu, baš onako intenzivno i ja krastavac iskreno i ne osjetim. Možda tu neku svežinu jedino, ali ovako baš onako vuče na lubenicu, 500 ml ima. I cena je bila oko 170 dinara, tako da eto, odlučila sam da isprobam. Ima na primjer aloe vera, čini mi se, med i mleko,
Ima onako više vrsta, bar pet, koliko se dobro sećam, ali eto, ovo je moj izbor, vidjet ću, eto, čućete verovatno utiske u nekom od narednih videa. Imam još dva proizvoda, ajde da završim s ovim proizvodom koji me je razočarao. Probala sam ga jednom i ja iskreno ne znam da li ja njega dobro koristim, šta je u pitanju. Uglavnom, ovo je šampon za suvo pranje kose, Velnea je u pitanju, pakovanje mi je preslatko i pakovanje me je privuklo. Tako sam dugo htjela da ga isprobam, potrošila sam onaj moj Nivein koji sam uzela i rekao hajde, ono, probat ću ovaj, mislim, nebitno. Uglavnom, ovako izgleda aplikator, ništa specijalno, ali meni on... nekako kosa mi nakon njega ostane vlažna i uopšte to nije, znači mokra kosa mi ostane, tako da ja ne znam šta on radi, da li uopšte nešto radi. Ja sam nakon njega odmah oprala kosu jer onako, ne znam, nisam mogla jednostavno da izdržim, tako da eto, ne znam šta bih vam rekla, probat ću da ga koristim još par puta, pa nadam se da će mi se dopasti. Ne znam, zaista. Eto, ovo je kao fresh, a bio je neki, čini mi se, kao za volumen. Meni volumen ne treba. Imam dosta gustu kosu i dosta, eto, imam volumena. Ali, eto, kao neka svežina, nešto. To sam htjela da uzmem, ali ne znam, eto, iskreno, razočarao me na prvo korištenje. Nadam se da će se popraviti moj utisak što se njega tiče nakon sad, evo, par korištenja, ali... ne znam, eto. Ako je po prvom korištenju, vidjet ćemo, eto, kako će na kraju ispasti. I posljednji proizvod je Evoluderm, ova kupkica. Sad ne znam koliko možete od svetla da vidite, ali ovo je, čini mi se, francuski brand. Jeste, francuski brand i imaju svašta nešto u ponudi. Ja sam uzela ovu kupkicu, ona je sa... arganom i karite, odnosno sa šiputerom. Jako lepo miriše, baš onako na taj neki šiputer. Uglavnom, imaju i ovakve kupkice, imaju i losione za tijelo, imaju, ja mislim, kreme još neke. Ja sam se odlučila sada za ovo, bila je cena oko 400 dinara. Jako lepo miriše, meni baš onako prijatan miris. 500 ml ima, cena je bila oko 400 dinara, ali se uz njega, tada kada sam ga ja kupila, dobijalo još 100 cvetića, tako da je meni to super odgovaralo i bukvalno sam ga platila 300 dinara. Sviđa mi se ovaj patent na pumpicu, nadam se da će biti dobar i da će opravdati moje očekivanja. Pakovanje nije nešto sad nešto specijalno, onako lepo, sasvim ok, normalno, obično pakovanje. Ali eto, uglavnom, ovo je gel za tuširanje, 500 ml, iz Francuske, ništa sad eto nešto specijalno ne piše, ali uglavnom, to je to, nadam se da će mi se dopasti, jedva sam čekala da snimim ovaj video, samo da vam pokažem i onda da počnem da ga koristim, i eto, to je to. Uglavnom što sam htjela da vam kažem za njega i generalno da vam pokažem u ovom videu. Nadam se da su vam se proizvodi svidjeli. Ukoliko ste probali nešto od ovih proizvoda koje sam vam malo pre pokazala, pišite mi u komentarima. Također želim da vam najavim uskoro i giveaway na mom Instagram profilu u saradnji sa mojim sada već mužem. Tako da, eto, pretplatite se na kanal i zapratite me na mom Instagram profilu, bit će u opisu ovog videa i čekajte, eto, giveaway i učestvujte. Pišite mi kako vam se dopao ovaj video i ukoliko vam se dopao, lajkujte ga obavezno, pretplatite se na kanal, slobodno podelite ovaj video i moj kanal, eto, kako bi što više ljudi došlo da se druži sa nama i sa mnom. To je to što se tiče ovog viđanja. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada budite mi potrebni. Ćao!